pričamo u nastavku emisije za Beograd, kao što rekao smo, o spoju muzike i mode, o tome koliko i kako talent može da izađe na svetlo dana, odnosno da li uvek nađe svoj put do gledalaca i do ostvarenja. I najavljujemo neke lepe note u našem gradu ovih dana. Sa nama su u studiju emisije za Beograd Stefan Koković i Nikola Knežević. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Vas trenutno veže zapravo dakle, jedan zajednički cilj, misija, odnosno Stefane, postao si idejama kao benda. Da, to je bila novost jer prošli put kada sam gostao kod vas u emisiji, spomenuo sam da se to dešava, radili smo tada pripreme za letnju turneju i obećao sam da ću sledeći put doći u proširenom sastavu. Na šestoro ne može da stane u studio, ali evo došao sam sa jednim članom benda i tako. Svašta nešto novo i interesantno. Kako je krenula saradnja, kako je došlo do ove ideje? Evo, i jedan i drugi možete da pričate na tu temu. Ko će? Bilo je priča lako. Mi smo došli u nekom trenutku do prezasićenja, radimo već skoro 10 godina i došli smo do situacije da promenimo pevača. I već smo Stefana kontaktirali pre par godina jer je slična neka ideja se rađala kod nas. Međutim, on nešto tada nije bio previše zainteresovan i mi nismo to bili skroz rešili, da. Tad je bio ekstremno popularan zbog pomenutog X faktora u razgovoru pre ove emisije. Mislio da će da poleti visoko. Izvinjavam se. Onda kako to biva uopšte sa tim reality showima kod nas gde se promovišu nove pevačke zvezde. Uglavnom tu ljudi ništa ne uradili, jako mali pomak napravi u odnosu na sam taj reality koji se njima dogodio. I mi smo sačekali da se on to malo izduva i sve to. I onda smo ga kontaktirali u tom nekom periodu kada je on baš bio zagrižen da se ponovo lati mikrofona i da krene u te pevačke vode, da kažem, ozbiljno i profesionalno. Da se mi profesionalno i ozbiljno bavimo tim i živimo od toga. I nadam se da su gledalci u principu i čuli za Makao, za band Makao, tako da nije bilo tu onda mnogo rasprave i dogovaranja, nego jednostavno su se kockice poklopile i on je bukvalno upao i sad kao da je on tu već 10 godina, bukvalno tako osjeća svim. A kažeš, izvini, kažeš, dakle, živite od onoga čime se bavite. Koliko je to teško danas u Srbiji, pogotovo, dakle, Makao band svira jednu specifičnu vrstu muzike i nije to sad tako popularno kao ovaj drugi deo koji se lakše naplaćuje? Borba je kao u svim drugim sferama života. Mi ne pravimo te neke kompromise i ne podilazimo ni publici, ni repertuaru, ni vrsti muzike koju izvodimo. I onda je nama u tom smislu lakše da se opravdamo kada novaca nešto pretrano nema. Kada ima, mi smo duplo srećni nego oni koji rade neke neželjene stvari, a ne zarade toliko novca kao mi. Tako da, u proseku godišnje mi živimo jako dobro. Bilo bi glupo kad bih rekao da nešto se stežemo, da sastavljamo kraj sa krajem. Nije baš tako. Živi se jako dobro od muzike, ali u ponosu je nešto što je nas opredelila i odvojila od drugih. Stefane, je li to znači zapravo da kada si veran svom snu, bilo da je moda u pitanju ili pevanje i žanru muzike, da se put pronađe i da se slušaoci, gledaoci i konzumenti pronađu? Apsolutno. Ja mislim da kvalitet negde uvek izađe na površinu, s obzirom da je nama kao muzičarima i kao članovima sastava koji svira vrstu muzike koja je možda manje popularna, da kažem, u Srbiji, to možda bude kao malo teže u nekom momentu, ali ja sam živi primer da to zaista dođe na svoje i da, kao što rekao, kvalitet. Ne možemo da ne pomenemo kada smo već kod reality show programa koji imaju i edukativnu crtu, odnosno dakle muzičkih, da pomenemo sve ovo što se dešava u našem gradu kada su u pitanju drugi reality show programi i peticija ova koja se potpisuje i širi neverovatnom brzinom. E sad, jel verujete u to, jel verujete u mogućnost da se na takav način nešto promeni i ima li dovoljno ljudi s ove druge strane koji bi se suprotstavili? Pa ja sam nedavno objavio jedan status koji vidim da su preneli već mediji. Baš je onako prilično dugačak, ne mogu čak ni sada da prepričam. Ključne tačke. Prilično sam ogorčen što se toga tiče, jer ja kažem, nemam apsolutno ništa protiv tih reality programa koji promovišu bilo kakvu vrstu talente. Da li je to pevanje, da li je to kuvanje, da li je to, ima ih milion. I to je sasvim okej. Čak i moda ili bilo koja sfera, to je u redu. Ali ovi reality gde se natrpaju ljudi u jednu prostoriju, snimaju se šta rade, mislim, to kao ono oko velikog brata, meni je to stvarno jezivo. Posebno ekipa koja se tamo nalazi u tim realitima. Jer prosto ja kad sam bio mali, meni su uzori bili Branko Kockica i mnogi drugi, a danas su... Sad su i Branko Kockicu napali mnogi. Da. Mislim, prosto je... U stvari, poslednji deo tog mog dugačkog statusa je bio da je žalosno što se u Srbiji daje bilo kakva pažnja, posebno medijska, onima koji to apsolutno ne zaslužuje. Nikola, što ti kažeš? Pa slaže se. Sad pomislim na to što si rekla, što je rekao Branko Kockica.
Ja mislim da ga baš ljudi nisu razumeli. Ja mislim da nisu, a mislim da je puno toga što je rekao bio pravo. I baš to sada praveći paralelu sa tim ljudima koji se nalaze u kući, oni su nekad bili deca i oni su nekad sigrali s Brankom Kockicom i odrastali uz te emisije, uz taj kulturni program koji je nekada bio znatno bogatiji nego što je danas. I uopšte borba za kulturu je danas borba sa trenjačama. Ja nemam u principu ništa protiv reality programa. To odlučuje gledalište, odlučuje tržište, rejtinzi, šerovi i mislim ti to verovatno bolje znaš nego ja. I onda kao tako, kao tržišno društvo, kao mi koji se bavimo nekom vrstom show biznisa, jednostavno se ponašamo onako kako tržište zahteva. U tom smislu nemam ništa protiv. Sada, produkcijski tim koji je birao te učesnike, cilj koji oni žele da postignu, to o tome možemo da pričamo i to je meni, da kažem, diskutabilno. A sam taj reality kao takav... A šta znači cilj? Dakle, cilj žele da budu gledani, ali šta još? Naravno, pa to, ono, cilj opravdava sredstvo. To ti spomenula Orvela, ja ću Machiavelli, ali mislim, to je sad... To je sad pitanje o kome možemo da pričamo. Da, to sad mislim da je prekratko o vreme da bi to raspravili baš onako da ti kažem sve šta mislim o tome. A o tome odlučuju likovi, odnosno učesnici tih reality showa. Mislim, postoje ozbiljni glumci, ozbiljni kritičari, filmski, pisci, pesnici, muzičari, ljudi koji se bave javnim poslom na neki drugi način i sigurno su interesantni i može nešto se vidjeti od njih, ali ako pozovete ljudi koje ste pozvali u reality, onda ćete dobiti to što imate, mislim, to je jasno. Ja samo moram se nadovežem da... A to neko i gleda, to je druga strana priče. Ja sam sad da se nadovežem i da kažem da imam sestričinu od 7 godina, ovu ovde malu, koju sam odhranio i s kojom živim. Imaćeš dete vrlo uskoro, pa ćeš vidjeti, promenit će ti se mišljenje i nije dovoljno da se promeni kanal. Pošto to uglavnom ljudi kažu, ako ti smeta promeni kanal, ja ću da promenim, ali ona od 7 godina stvarno neće. Ja ne mogu toliko da je kontrolišem, kao što roditelji ne mogu toliko da kontrolišu svoje decu, posebno kada krenu u školu pa čitaju novine, kupuju koje kakve bljuvotine i budalaštine na trafikama. Ja sam jako ogorčan što se toga tiče, izvini. Ne, pa ništa se meni izvinjavaš, da. Ne, prosto mislim da je to stvarno jedan ozbiljan problem i nisam jedan od onih koji kao sada misle da treba da se o tome ćuti ili baš suprotno da kažu kao iskulire, kao što većina njih i govori po tim društvenim mrežama. Ima oni koji su za i protiv, ja sam vrlo protiv. Moj javni bunt nije toliki koliki treba da bude ljudi koji zaista mogu da utiču na to. I mislim da je zaista vreme da se nešto uradi po tom. E sad, ljudi koji su u medijima vrlo dobro znaju kako se meri gledanost i da je to jedan deo javnosti. Šta mislite, ima li više u Srbiji ljudi koji su protiv ili za reality, kada su gledaoci u pitanju? Kao što rekao, postoji stvarno određen broj realitija koji mogu da prođu i koji su sasvim okej i koji bi možda trebali da se potenciraju. Takmičarski show programi, bilo kakvi, ne samo što sam ja bio deo takvog jednog programa, naprotiv, uključujući i ove koji se bave folk muzikom, sasvim su okej. Ja nemam ništa protiv toga. To je žanrovski muzika, drugačija od onoga što ja volim, slušam i onoga što radim. Ali tu se predstavlja neki talenat i prosto ljudi se trude na određen način da dođu do cilja. A ovde cilj opravdava sredstvo. Ovde su ljudi zaista beskrupulozni, to je meni strašno. Da. Dobro. Šta vi spremate novo i kako se vi muzikom borite protiv onih stvari koje nisu dobre oko nas? Napravo radimo. Bili smo na turneji sada po Crnoj Gori, Bosni. 50 dana smo bili odsutni i imali smo nekih 47-8 nastupa. Ukupno 50 kad se saberemo sve zajedno. Za jako kratko vreme. Svaki dan. Pa to je sjajno. Svaki dan smo radili, napravo smo radili i to. I baš to što radimo. I to je negde naša borba protiv ovakvog stanja, kažem, u celoj zemlji. Jer to što smo pričali o realitima, meni ništa nije bolja situacija nego u društvenim mrežama. Vi sve to što gledate u realitiju možete vidjeti na Facebooku svaki dan. I živi se na Facebooku umesto van. I onda mi to ništa nije čudno. Jako je opasno sada komentarisati, još te ulaziti u to i bilo što objaviti na Facebooku, jer se toliko toga prikazuje da jednostavno izjava nekog relevantnog, pametnog, obrazovanog čoveka padne u more koje kakvih izjava i statusa i ne smatram sebe ni pametnim ni obrazovanim, ali izbegavam da komentarišem takve stvari. A naš način borbe je konkretan rad, znači konkretno prikazivanje i to što mi radimo, trudimo se da onaj marketing koji je od usta do usta po meni najbolji je, sinoć je bilo super, da li si čuo ovaj bend i ta neka priča, to je neka moja motivacija i zbog čega se mi dalje bavimo muzikom na ovaj način u ovim okvirima. Jel na taj način, izvinite što prekidam, zakazujete nastupe ili prosto imate menadžera koji se bavi tim, jer broj koji si pomenuo... Imali smo do skoro menadžerku koja se bavila te stvari, međutim nju je život odveo neku drugu stranu, neke zbiljnije poslove. Sad ima neku veću lovu. Ima jednog baš ozbiljnog menadžera. Da, to sam sad ja. Preozbiljen. Zovu nas ljudi, mislim, to je naša pobjeda glavna u stvari, da ne moram da jurim i
da razmišljam kako ćemo preživjeti sljedeći mjesec. Ljudi nas i dalje zovu. Mislim, eto, zakazali smo novu godinu, što retko kod kolega može da se pohvali da je, ne znam, u avgustu mjesecu. A to su, mislim, rezultati minulog rada. To nije sad nešto niti zbog Stefije, niti zbog nas. Energije su se poklopile, to je, mislim, morat ćeš da dođeš da vidiš to i da čuješ sada definitivno. U Bitev, je li tako? Da, da. Mesto u Beogradu, Bitev je koje jedno se mjesto, već zna po vama, mislim, dugi niz godina. Zbog toga sam iscepan, pošto smo komentarisali, Nikola mi je rekao, neće voda toliko iscepan da daš u misiju. Ja kad sam obukao farmerke, sam shvatio da su one od silnog skakanja i plesa, pošto ne vrni, ja imamo te momente, se popnemo na ufere, skačemo. Moram da mu kupite druge farmerke. Da, mislim da se malo i ugojio da zbog toga isto da je to popucalo. Kupite čovjeku druge farmerke. Da je vraća se na trening od sutra. Dobro, Bitev, kada će vas Beograđani čuti? Pa evo sad već u subotu smo tamo, onda mi idemo na zasluženi odmor, pošto i mi moramo nekada da napunimo baterije na neki drugi način. Ne mislim da se praznimo, zaista Bed mora da funkcioniše kao tim i tu nema zbora. Ne postoji neko ko štrči koji u bilo kom sociopatskom smislu drugačiji nego mi. Ili smo svi ili nije niko. Ali mora da postoji taj neki odmor jer... Zaslužili smo. Pa naravno, da, zaslužili smo previše vremena to zajedno, bukvalno smo živjeli zajedno, baš kao u nekoj kući velikog brata. Jednom trenutku smo prokomentarisali još samo kamere, samo fale kamere u smeštaju i to je to. 24 sata bili zajedno, smo smešteni, zajedno nastupamo. Pauze koje imamo, zajedno idemo na plažu kada ima za to vremena. Ručak večera konstantno zajedno se sunčamo. Ja sam mrvicu bolje. Da. Tako bi bilo interesantno. Dobro, još samo kratko za kraj, Stefane, modni napreci i modni izazovi u narednom periodu? Pa da, mislim, mene ljudi nekako, pored tog muzičkog realitija i sad benda, pričao sam im, nazovimo ih anegdote, da već par dana unazad me ljudi zaustavljeni u ulici se fotografišu kao člana, tačnije kao deo Macao benda. Pored toga me znaju kao fotografa i grafičkog dizajnera, to sam radio pre svega ovoga. Radim i dalje i prosto taj svoj brand Tags koji sam pokrenuo pre pola godine. Radim novu kolekciju za jesen i zimu. Dostupno u supermarket Concept Store-u na Dorćolu. Biće vrlo interesantno. Sad sam u toj nekoj malo mračnijoj fazi. To sa piercingsima, prstenjima, crncem i tako dalje. Tako da će biti vrlo interesantno, urbano, mladalački. Ali prosto negdje želim da pogodim tu notu ulične mode. Da bude primenjivo i nosivo. A pošto ja nisam dizajner modni, ja se zadržavam na svom delu, tako ću imati aplikacije koje sam ja dizajnirao i ambalaža i sve što ide uz to je mojih ruku delo, a prosto ovi drugi ljudi koji rade krojišnite i ostale stvari se bave tim delom. Pošto mi ljudi prozivaju da sam evo ga sad i dizajner, znamo da je fotograf, sad i šta evo sad briga, i dizajner. Samo ti sledi svoje talente. Evo ga, kaže, čuvaj si Trivana, Borisa, evo ti pozdrav od Nikola. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu. Vidimo se u Bitevu, svakako slušamo dobru muziku i gajimo talente svoje. Samo napred.